Zdravo svima, dragi prijatelji, pratioci, vi koji ovo gledate i ljubitelji stripova. Današnja tema su piratski stripovi. Šta je to piratski strip? Da su to piratska izdanja stripova? Definicija toga bi bila da je reč o izdanju koje nije izdao zvanični registrovani izdavač koji za to ima autorska prava, odnosno i licencu za to. U slučaju piratskog stripa izdavač je uglavnom nepoznat. Koja je svrha svega toga, odnosno piratskih stripova u našem strip svetu? Pogledajte do kraja i poslušajte pri ruci. Imam neke piratske stripove, oni su pozajmljeni od mog prijatelja za svrhu prikazivanja u ovom videu. Ovo je čak stavio u kesicu pa da ga ne otvaram, da kao i ovo. Dosta toga tu ima. Sad, ovo što ste vidjeli je mali deo piratskih stripova koje posjeduje moj prijatelj. A nabavio ih je od mene. Da, dobro ste čuli, kupio ih je od mene svojevremeno ili smo se menjali za neke druge stripove. Ja sam veliki tata i radio sam piratske stripove. Sve ovo i još puno toga je prošlo kroz moje ruke. Protivnik sam piratskih stripova, veliki protivnik. A radio sam ih, kako to? Nije li to sad kontradiktorno? Možda. Vidite, svojevremeno sam pušio više od pakle cigareta dnevno. A sad ne pušim duže od 10 godina. Veliki sam protivnik pušenja, čini mi se da bih zadavio svakog pušača. Čak i dok sam konzumirao cigarete, bio sam svestan da su veoma štetne i da je to pogrešno. Da li vam je sad jasnije ovo oko pirata i moj stav? Kako je sve počelo sad, ispričat ću vam priču iz moje perspektive. Pojavom aukcijskih i oglasnih sajtova počinje rasti trgovina stripovima. Poneko piratsko izdanje promoli nos, bilo je onih 18 novosadskih Zagora, Vrtelo se, zatim neki Torgal, Blueberryjeva Mladost, Marshall Blueberry, također još po koje nama striparima prepoznatljivo izdanje, da ih ne nabrajam sve. A što od toga se prodavalo i u striparnicama, tek da se zna da ne budemo licemeri. Ja sam uvijek bio protiv toga, ali imao sam neki stav, nit mi smrde, nit mi rišu ta izdanja tada. Pre mnogo godina me kontaktira poznanik i pita da za njega prodam neke pirate, on ne može lično, zamerit će se direktno sa momkom sa strip zone koji ih je uradio samo za njih nekolicinu. To su bili Zagor maxi izdanja koja su u tom trenutku bila neobjavljena na prostoru bivše države. Krajnja dostignuta cena za te stripove je bila iznenađujuće velika za mene. Ljudi ovo kupuju, zapitao sam se. Zanimljivo, u tom momentu shvatam da to može biti izuzetno isplativo. Zašto ja to ne bih radio i lepo zarađivo? Zašto? Prepreka nema, ko će me zaustaviti, ovo je Srbija, zemlja snova, sad verujem da su i ostale zemlje u okruženju i zemlje bivše države pravi dreamland svaka za sebe. Krećem u potragu za štamparijom i to nije bila u tom momentu baš najjednostavnija misija. Iako sam poznavao mnoge vlasnike velikih štamparija, oni nisu hteli da ulaze u to. Ruku na srce, velike štamparije su tražile autorska prava, bio im je bitan i tiraž, dakle puno prepreka za neki rad. Trebao mi je neko dovoljno beskrupulozan plus povoljna cena izrade i zadovoljavajući kvalitet. U zemlji snova, kao što je Srbija, beskrupuloznih ljudi je na svakom koraku, tako da sam našao malu štampariju i igra je mogla početi. Turski Zagor, to je ovo nesrećno čudo, i Sakem bez perja,
su otvorili priču. Među prvima sam sve ovo počeo raditi, a verovatno sam prvi i prestao. Pre mene je tržište bilo preplavljeno piratskim izdanjima zlatne serije Lunovog magnum stripa koje prodavci zovu reprint. Reprintima ih nazivaju. Toga ima i dan danas koliko hoćete. Ja to nikad nisam radio kao ni strip zvaničnog izdavača. Štampao sam samo neobjavljene epizode na našim prostorima i stvarno sam smatrao da donekle činim dobru stvar jer sam mislio da mnoge epizode nikad niko verovatno neće objaviti, pa eto ih ovako. I kako bi mi zarada bila veća, počinjem skoro sve da radim sam u kućnim uslovima na svom štampaču. Samo sam ko štampara sekao papir, gotov strip, korice sam morao da radim na drugom mestu. Sam sam ih povezivao i to sam dobro radio. U prvom periodu od nekoliko meseci zarada je bila odlična, ali onda dostupni skenovi više nisu bili dovoljni. Morao sam da ulažem malo kreativnosti u sve to. Pravio sam kratke priče sam. Anonimni amateri su crtali pa sam i to prodavao, delio zaradu s njima. Najpopularnije likove sam radio tada pretežno iz Boneli sveta. To je posebno bilo zanimljivo inostranim kupcima, sećam se momka iz Italije koji mi je rekao kako taj pirat nikad nije video. Vrištao sam od smeha i mislim se u sebi, sinko, pa kako da ga ikad igde vidiš kad sam ga lično uradio u jednom primjerku samo za tebe, dakle unikat, Dylan Dog je bio u pitanju. Oni su to plaćali puno. Najbolja lova je tu stizala od preko od stranaca, osim stalnih kupaca ovde, to na aukcijama posle nekoliko meseci nije više išlo najsjajnije. Cena je počela da pada, a pojavili su se novi majstori, mnogo veći od mene. Radili su kolor, HC povez, baratali terminologijom, štamparskom terminologijom. Naprimjer, meni izrazi kao kunzdruk papir ili nazivi štamparskih formata, B ovo, B ono, nisu bili poznati dok nisam ušao u ovu avanturu, ušao sam na tuđ teren. I nisam mogao parirati momcima iz štamparija, kako je cena počela da pada, sve sam bio bliži odluci da prestanem s ovim i onako mi se, skoro da sam se sam sebi gadio, ali lova. Zamislite sad situaciju da vam neko plati strip 30 eura u Srbiji, a vi ga potom na nekoj aukciji prodajete za 400-500 dinara. Meni je to više bilo nezamislivo, ja na taj način ne cenim čoveka koji mi je platio 30 eura strip i onda obesmišljavam celu priču. A uvek treba ceniti čoveka koji vam tako nešto plaća, daje svoj novac. Pri više od 4 godina ja prestajem s piratskim izdanjima, čak i s pričama koje sam sam radio, za Boga nemam autorska prava na likove koje sam koristio, pirata, a pirata je na tržištu u tom momentu bezmalo više od originalnih stripa. Naravno, s tolikom ponudom cena pirata je neminovno pala. Ja sam rasprodao i izmenio sve ono što mi je ostalo i tu se moja priča završila. Sve ružne stvari, uvrede, slično, zaslužujem i ja pozdravljam svako koji mi ih je uputio, svako ko mi je uputio tako nešto. Sad. Idemo dalje, ljudi, nema animoziteta s moje strane, ni prema kome, sve je ovo život. Jednom je jedan momak rekao, znaš i šta su neki ludaci spremni da ti urade zbog ovoga što radiš, što krenuo kao nešto da se kači. Evo, mladiću, kad bi ti znao šta sam ja u životu do sad sve uradio i na šta sam sve spreman, ne bi tako kenjao. Ohladio sam ga skroz, ali to je sad nebitno za ovu našu priču. Ne trebaš mi ti, majmune, ili neko drugi da mi kaže da sam baraba. To znam i sam. Baraba sam, pa šta onda? A ne bi ti da me prevaspitaš. Hoćeš da probaš. Ne treba se nervirati zbog piratskih stripova. Nervirajte se zbog političke situacije u zemlji, odnosno svim zemljama okruženja, zbog životnog standarda, zbog nasilnih kriminalaca koji su svuda oko vas, zbog sveopšte nepravde koja se dešava svuda oko nas i zbog naše nemoći da to sprečimo. Veliki sam protivnik piratskih stripova, zaista, radio sam ih svojevremeno iz nužde, potrebe za lovom, deca rastu, vreme teško i tako. Sad vi ako me osuđujete, znajte da sam radio i mnogo gore stvari od toga i naravno ne ponosim se time, nužda i moranje su ponekad zeznuta stvar. Moram vam reći vama koji prevodite i skenirate stripove, radite dobru stvar jer omogućujete ljudima da pročitaju mnogo toga nedostupnog. Međutim, vi ipak obezbeđujete materijal koji se koristi za štampanje i to vas na neki način čini saučesnicima u svemu ovome.
Moj prijatelj, recimo, nema nameru da kupuje više redovnog Zagora od veselog četvrtka, jer mu je preko portala za online čitanje, koji po meni ima dobre namere, omogućeno da pročita epizode koje će veseli četvrtak naknadno objaviti u nekom dužem vremenskom periodu. Ja se držim, pa to ne želim da pročitam preko tog portala, kao ni Deadwood Dicka, jer mislim da kupovinom stripa ipak donekle podržavam zvaničnog izdavača. Ali vi koji skenirate, znajte da među vama ima licemera koji su bili spremni dostavljati nekad ekskluzivne skenove koji nisu bili dostupni običnim članovima, već samo onim takozvanim VIP članovima. Bar je tako bilo u ono vreme, bilo je. Mene, recimo, više niko ne može naterati da kupim dampi redovna izdanja posle svih objavljenih epizoda. I zahvalan sam vama koji ste radili na njima, jer sam ih mnogo pročitati, sad tu je šteta za regularnog izdavača koji je značajno usporio sa izlaženjem. Jedini način borbe protiv piraterije je da ljudi prestanu to kupovati. Ja sam dao lavovski doprinos borbi protiv toga. Izbacio sam iz te igre jednog velikog igrača, sebe samog. Moj ogroman doprinos borbi protiv piraterije. Nisu mi jasni ljudi koji to i dan danas rade, a još su mi manje jasni oni koji to plaćaju sada. A ovog momenta da hoću, mogu da uradim bilo šta u tiražu, jedan ili 50 primeraka, i da me primerak svaki košta simbolično, ali neću, za mene je to završena priča. Najveći razlog zbog čega sam protiv piratskih stripova je šteta koju nanose zvaničnom izdavaču, odnosno izdavačima, zatim skrnave stara izdanja, pogotovo s onim reprint ili nekim novim pakovanjima koje su meni očajna. Koji bre reprint, jebote reprint. Nikad više neću izraditi piratski strip ili ne daj Bože kupiti ga, mada nikad nisam ni pomislio da kupim tako nešto. Isto tako nemam želje da bilo kome od onih koji rade pirate sada išta zameram ili da im ja solim pamet. Svako radi ono što želi i ima interesa za to. Te ljude mi ne trebamo identifikovati, već ih svi možete videti na sajtovima za prodaju oglasnog i aukcijskog tipa. Na kraju krajeva oni se ne kriju ni od koga, javno prodaju svoju robu i ne teraju vas ni silom ni prinudom da to kupite. Svima vama iz strip sveta poručujem i savjetujem, ne kupujte piratska izdanja stripova. Ako ste to kupovali, prestanite. To je jedini način da se tome stane na put. Prestanite to kupovati. Onda će piratskih stripova biti sve manje i polako će nestajati. Pročitajte epizodu online ili sačuvajte u elektronskom obliku. Verujte mi, dovoljno je. Toliko o piratima, nego ljudi. Zanima li vas da li je moguće napraviti falsifikat zlatne serije ili Lunovog Magnum stripa da bude veran originalu 100%? Ili da li je moguće napraviti strip zvaničnog aktuelnog izdavača? Bilo kog. Da je neki redak i rasprodat koji puno vredi, a da bude veran originalu, da i sam izdavač ne može prepozna da li je fake ili original. Ako je tako nešto moguće, onda je to veliki biznis. Valjda ste do sada shvatili da sam profesionalac i sve ću vam to do najsitnijih detalja objasniti. Ova tema ide nakon 1000 subscribera i to je razlog više da zapratite naš kanal. Zapratite naš kanal i očekujte neočekivane i lude teme vezano za strip od mene. Do sledećeg puta. Pozdrav!